Dobar dan, poštovani gledalci i uvaženi poljoprivrednici. Pratite najstariju emisiju Agraru Brazde. Ja sam Goran Neror, a u današnjoj emisiji govorit ćemo o brojnim temama od ratarstva preko stočarstva do povrtarstva. Šećerna repa, koja je proletos posejana na preko 48.000 hektara, nalazi se u dobrom stanju i nedavno osveženje joj je pogodovalo, kažu ratari, ističući da je ona profitabilnija biljna vrsta u poređenju sa drugim ratarskim kulturama. Uz navedeno, dodaju ratari, poznata je i otkupna cena i uslovi ugovora od strane prerađivača, a i država je počela sa subvencionisanjem proizvodnje slatkog korena u Srbiji. Evo zapisa u nedelji za nama. Marko Gagić, ratar iz Dobrinaca, posejao je šećernu repu na 130 hektara i, kako navodi, ta industrijska kultura je za sada u dobrom stanju. Dobro izgleda, odradili smo jedan tretman protiv cerkospore i uradili smo jedan insekticidni tretman protiv cikada po savetu istraživačkog razvojnog centra iz Ljuko. Sa stanjem useva šećerne repe zadovoljni su i u istraživačko-razvojnom centru kompanije Sunoco u Ljukovu. Generalno šećerna repa je u dobre kondiciji, svakako da onim repama tamo gde nije bilo dovoljno padavina, ovako osveženje prija. Ono što nam je neophodno da bismo očuvali ovakav dobar potencijal i da bi praktično šećerna repa bila dalje na prinosu, jeste da se ona dobro zaštiti, pre svega od bolesti lista, da se štiti od insekata koje se pojavljaju na terenu. Proizvođači kažu da je šećerna repa isplativija biljna vrsta u poređenju sa ostalim ratarskim kulturama. Isključivo gajimo šećernu repu zbog njene profitabilnosti. Ona je najzahtjevnija kultura za proizvodnju, ali i najisplativija. Jednostavno, jedina kultura gde postoje avansi, gde se trude ljudi koji prerađaju šećernu repu da nam pomognu u proizvodnji, gde jednostavno imamo predvidivost, znamo cenu napred. Ekonomičnost proizvodnje, poznati uslovi ugovora kao i subvencija države od 35.000 dinara po hektaru doprineli su tome da se povećaju površine pod šećernom repom, kaže direktor kompanije Sunoco Slobodan Košutić. On pojašnjava proceduru isplate državne subvencije. Za proizvodnu godinu 2023. za ostvarene rezultate država Srbija je obezbedila subvenciju od 35.000 dinara po hektaru za poljoprivredna gazdinstva, mala i srednja preduzeća koje su ostvarili 50 tona prinosa po hektaru do 500 hektara. Javni poziv je otvoren 6. juna, 30 dana traje prikupljanje dokumentacije. Šećerna industrija kao nosioci podnošenja zahteva, prikupljamo, u procesu smo prikupljanja dokumentacije. Nakon 30 dana i nakon predaje tog zahteva očekujemo da će Uprava za agrarna plaćanja proveriti sve te podatke, nakon toga izdati rešenja i u roku od 3 dana nakon isplate od strane Uprave za agrarna plaćanja šećerna industrija će isplatiti svim proizvođačima i kooperantima sredstva na njihove namenske račune. Ove godine očekuje se ukupna proizvodnja šećerne repe u Srbiji od oko 3 miliona tona i proizvodnja šećera od oko 400.000 tona, što će zadovoljiti domaće potrebe za šećerom, a bit će sirovine i za izvoz. A u nastavku emisije o ratarstvu razgovaram sa uspešnim mladim poljoprivrednicima, a moji gosti su Arsen Gradinac iz Srbobrana, Marko Đurđević iz Pećinaca i Miloš Petrović iz Sente. Gospodo, dobar dan i dobrodošli u Brazde. Bolje te našli. Dobar dan. Arsen, evo da krenemo na neki način od tebe. Žetva je skoro gotova. Kakvi su bili prinosi kod vas u okolini Srbobrana i generalno u tom delu Bačke? Što se tiče same žetve, prinosi su bili šarenoliki. Od loših, osrednjih pa do dobrih, što je redak slučaj. Srbobran je generalno pretrpeo veliku sušu, pogotovo severni deo atara Srbobrana, gde, na primjer, februar, mart, april, gotovo da uopšte nije bilo kiše. Znamo da su bile visoke temperature sa vetrom, tako da su sve ozime kulture, znači i pšenica i uljana repica, pretrpele značajne oštećenja. Kasnije kiše koje su došle, te prolećne kiše su popravile situaciju, ali za neke lokalitete prosto više nije bilo pomoći. Dakle, kod vas su neki, da kažem, prosečni prinosi bili otprilike oko nekih 7-8 tona po hektaru? Pa to je, možemo reći da to je neki vrh što se tiče srbobranskog atara. To je neka gornja granica. Ali su veoma često bili oko 5-5,5 tona po hektaru, negdje i niže. Miloše, kako je stanje u Banatu?
Kakvi su bili prinosi pšenice ove godine? Ja mogu da govorim o Severnom Banatu. Prilično šarenoliki, kao i svugde. Neke površine smo i uslužno radili, pa imamo još bolju sliku. Od nekih 4 tone po hektaru do 8,5 tona. Kad uzmemo sve žitarice u obzir, ječam se izdvojio, stočni ječam. U našem slučaju mi smo na stočnom imali najveći prinos, u proseku negde oko 8,5 tona. Pivarski ga je dosta dobro ispratio, a pšenica je u najbitnijoj fenofazi su nam izostale padavine. Ječam je nešto ranije završio vegetaciju i tu žegu i sušu je izbjegao. Tako da mogu da kažem da smo mi u našem slučaju zadovoljni, zahvaljujući punoj agrotehnici. Ali generalno da je situacija dobra i nije baš. Ljudi su se žalili kada je počela žetva ječma prevashodno da je velika količina ječma otišla, završila kao stočni ječam, baš zbog toga što je imao loše parametre i loš kvalitet. Šta je uticalo na to i šta je dovelo do takve situacije? To je najviše preterano đubrenje. Znači, kod nas smo imali samo dva vozila koja su bila na granici. Sve ostalo je bio protein oko 11 i kvalitet je bio odličan. Marko, kakva je situacija u Sremu, da kažem, ataru Pećinaca i generalno u tom delu Srema? Kiše je bilo možda u pravo vreme, što bi se reklo, baš kada je pšenici bilo najpotrebnije. Kakvi su bili prinosi na tvom gazdinstvu? Pa, prinosi su bili kao i u Banatu i u Bačkoj. Jako šareni. Imali smo deo atara gde je padala kiša, gde nije padala. U suštini najbolje su prošli ratari kod nas u Sremu, govorim, najbolje su prošli ratari koji su imali lošiju klasu zemljišta, koji su imali niža zemljišta, glinovitija. Mi radimo Inđiju i, da uopšte kažem, opštinu Inđiju i opštinu Pećinci. Inđija se izdvaja po prvoj i drugoj klasi zemljišta i tu smo jako podbacili. Ne generalno mi, nego svi poljoprivrednici u tom delu atara. Dok su Pećinci su isto se drže sa nekom drugom i trećom klasom zemljišta, dok su Tovarnik, Subotište, Ogar, Obrež, gde su niža zemljišta, gde je pšenica uspjela da sačuva vlagu. Tokom zime su dali neočekivane prinose koje su dali, u koju recimo za prethodnih 5 godina nisu dali takav prinos. A koliki su bili prinosi, evo da kažemo? Pa da kažem, eto recimo u selo Prhovu gde radimo zemlju, smo imali pšenicu, imali smo 10 tona pšenice po hektaru. Dakle, 10 tona po hektaru? Po hektaru. To znači negde otprilike preko 5 tona po jutru? Pa kod nas u Sremu je jutro relativno. Zavisi kakvu pšenicu ima komšija, onda je naše jutro manje, ako je imalo šio, naše jutro je malo veće. Standardna priča. Standardna priča, da. A koje sorte su se konkretno na vašem gazdinstvu pokazale, da kažemo, kao najbolje? Da li je, ne samo lokalitet, naravno da je lokalitet nešto što je presudno, tako i da upravo zbog toga i varira i prinos, ali generalno koje su se sorte pokazale onako standardno dobre? Pa, konkretno da kažem, ajde, ne naše gazdinstvo, nego naša firma, Đuđević, Klanica Đuđević. Kod nas uvijek su neke sorte drugačije dolaze do isticaja. Mi sejemo Avenju, isto sejemo Celulu, Aksarealovu. Celula nam je dala prinos po hektaru od 6,5 do 10 tona. Isto zavisi u kom delu atara. Na lošoj zemlji nam je dala mnogo više, dok recimo na bolje zemlji nam nije dala neki kvalitet. Prošle godine je to bilo obrnuto. Ali mi sejemo celulu iz razloga zato što je robusno žito i dosta siliramo pšenice za stočarstvo. Dok recimo nekim poljoprivrednicima celula ne odgovara zbog mase, previke slame, potrošnje goriva i to, ali to recimo nama odgovara. Avenju nam je dao prinos isto od 5 tona do 9 tona po hektaru. Govorite o prinosu hlebnog zrna, ali tako? Hlebnog zrna, da. A kad je u pitanju silaža, koliko može da... Avenju nismo nikada silirali. A niste? Pa on jednostavno nije za silažu, zato što je niskog rasta, ređa je slama i manji je dosta prinos silaže, dok celula nam daje neki prinos silaže po hektaru od 35 do 42 tone po hektaru smo imali najveći prinos silaže.
Miloše, kakva je situacija kod tebe na gazdinstvu? Dakle, koje sorte su pokazale ove godine da zaslužuju i zavređuju pažnju, a šta je to što ćeš možda redukovati za narednu godinu? Da li postoje neke sorte koje ćeš možda izbaciti ili generalno, kakav je sad generalno tvoj utisak posle ovo žetve? Pa generalno su se kod nas ustalile sorte. Što se tiče pšenice, Solehio od KVS-a i sejemo malo Avenjua isto. Od Lima Grejna suština je na našim terenima, pošto je Kikinski okrug 22. i 23. bio okrug sa najmanje padavina na teritoriji Srbije. Nama pogoduju ranije stasne, znači ranije grupe zrenja pšenice. To su konkretno ove dve sorte su se najbolje pokazale. Što se tiče ječma, paso, Lima Grain i Funky od KVS-a, to je nešto što mi imamo na našim poljima. Jedino što ćemo redukovati, ostavljat ćemo mnogo manje raži za zrno, pošto je ona što se tiče mase u silaži, bila izvanredna, ali baš iz tog razloga nam je veća površina ostala za kombiniranje u zrnu. I tu je prinos podbacio. Tu je od nekih 5-5,5 tona je prinos. Arsene, kod tebe na gazdinstvu pretpostavljam da RVA sorte dominiraju s obzirom da je poznato da si neko ko već godinama seje njihove sorte i da imaš zaista odlične prinose. Tako je. Kod mene tradicionalno dominira na oko 80% površine RVA sortiment. I ja za njih proizvodim i semensku pšenicu. Tako da je logično da dominira i taj sortiment. I tu su naravno Solencara i Sofru su izdominirale. Čak je nešto Solencara i malo bolja. Bila ona je za nijansu kasnija od Sofrua, pa je i kasnije podgorela, da kažemo, i imala je bolji prinos. Ona je čak na nekim, pošto je kombajn koji mapira prinos, znači ima pojedini delovi parcele išle na 9-9,5 tona po hektaru. Naravno, onih 15% površine uvek iskoristim da probam nešto novo od nekih drugih semenskih kuća i mogu reći da me prijatno iznenadio Monvizo, recimo, koji nije mnogo zaostao za prinosom, iako je bio na jednoj parceli koja je onako baš izazovna za proizvodnju, znači i bilo je za očekivati da bude nešto lošiji prinos, ali je, što se tiče kvaliteta, bio izuzetno dobar, znači protein je 14+%, što je izuzetno dobro. Pomenuo se da radiš i na semensku proizvodnju. Da li je i koliko ona kompleksnija u odnosu na, da kažem, ovu klasičnu, konvencionalnu? Pa ona u principu nije ništa zahtevnija u odnosu na klasičnu, ali zahteva da sam proizvođač bude pedantan, savestan i da se ponaša u skladu sa svim najsavremenijim trendovima, znači da koristi punu agrotehniku. Da bi ta semenska proizvodnja uspela, da bi bila kvalitetna i pouzdana. E sad, kad si pomenuo punu agrotehniku, na tvom gazdinstvu primenjuješ variabilno đubrenje. Evo, ova godina kakva je, prilično izazovna i prilično šarenolika. Složili smo se na samom početku emisije kada je proizvodnja pšenice u pitanju. Koliko je upravo ta precizna poljoprivreda dala doprinos i dobrim rezultatima, sa druge strane i na neki način obezbedila i profit u poslovanju? Pa meni je ovo, da mogu reći, prva godina da sam u punoj toj agrotehnici variabilnoj, pošto sam prošle godine, znači za novu mehanizaciju, kupio se tu najsavremeniju koja to može da isprati. Kod pšenice konkretno je bila redukovana obrada, to tradicionalno tako radi, znači samo tanjiranje i horš selica, direktna setva, bez osnovnog đubrenja. Znači, bio sam primoran prosto i zbog finansija, ali zbog toga što poznajem svoje zemljište i apsolutno je dobro obezbeđen i fosforom i kalijom, znači može da istrpi. Tu je bila i N-min metoda bez koje se ne može u pšenici. I onda kada se ona iskombinovala sa tom variabilnim đubrenjem i preciznom poljoprivredom, mislim da je dala pun efekat, jer je prinos apsolutno ujednačen, pogotovo na velikim parcelama, a troškovi nisu porasli, nego su naprotiv optimizovani i smanjeni. Tako da je u konačnom, kada se pogleda kod mene, prosječan prinos 7,5-8 tona po hektaru, što je za mikrolokalite gde je moja pšenica bila izuzetno dobro, jer pripada tom, kako sam napomenuo, severnom delu Atara Srbobrana, gde je bila suša, i troškovi koji su bili optimizovani, znači u konačnom finansijski efekat je solidan, bi trebao da bude zavisnosti od konačne cene pšenice.
Tako da vraćam se na tu variabilnu priču. Znači, apsolutno ima efekta i apsolutno isplativa. Samo treba naučiti koristiti i naći prave alate uz pomoć koje ćete koristiti da bi ona dali pun efekat. Miloše, tehnologija proizvodnje na tvom gazdinstvu, da li je se razlikovala u odnosu na Arsena? Pa jeste. Najveća razlika je u toj meri što smo već 2-3 godine na terenu Severnog Banata primetili. Da su nam mnogo rodnije parcele koje gde smo radili dublju pripremu. Znači, da loranje, da li gruber, ali gruber na 20-25 dubine predsetveno. Uvek mi jednu malu površinu što zaboravimo ili kako god suncokreta, recimo najčešće suncokreta posejemo u štapove direktno pa da vidimo šta bude ili posejemo na jedno tanjiranje isto neku površinu. Ova godina i prošla godina su bile godine koje su nam dale mnogo bolje rezultate u toj dubljoj pripremi. Dok je recimo pre 3 godine potpuno bila situacija izjednačena, tako da je u tom momentu je bio bačen novac i vreme i sve ostalo na tu dublju pripremu. To je nešto što smo mi uočili na našem terenu. Čak su na ti teški ritovi koji su bili podrivani, ja sam to govorim ne u našoj firmi, nego u susedstvu, gde je bila katastrofalna situacija pred setvu, čekali su kišu da potanjiraju, da mogu uopšte da uđu sa sajalicom. To je bila rekordna parcela u našem okruženju. Marko, tehnologija proizvodnje tvoja u odnosu na kolege, da li se razlikuje i kako si postigao takve prinose? Pa, tehnologija se ništa ne razlikuje. Mislim, svuda je to slično. Dva puta tanjiranje sa teškim tanjiračama. Imali smo lake tanjirače. Međutim, to se nije isplatilo već godinama. Naravno, mora to dublja setva da ide, dublje tanjiranje, veće rasredstvo zemljišta. Jedino možda što se razlikuje naša proizvodnja možda od kolega ili već kako gde, mada dosta paora u Srbiji sam čuo da nisu radili. Mi recimo prošle godine i ove godine nismo uopšte radili tretman pšenice od bolesti. Fungicidni tretman. Da, fungicidni tretman. I nismo imali bolesti. Dakle, samo herbicidni i insekticid? Samo herbicid, insekticid i mi radimo regulator rasta, koji nas je jako dobro pokazao. Da li ste vi koristili fungicidne tretmane? Apsolutno da. S tim što je bilo dva tretmana, ali prosto takve godina bila, znači sušno proleće, pa nije trebalo da bude T1, T2, T3, nego T2, T3. I nekako to nismo pokušavali da izostavimo. Prosto imamo i zaštitare koje nas savjetuju, radili smo i pokazalo nam se dobro. Mi smo kod nas prošle godine, konkretno u tim delovima atara gde smo mi imali, prošle godine nismo mogli da izvršimo te tretmane zato što smo imali jako velike količine padavina kiše. A ove godine nismo imali uopšte nikakvih padavina i jednostavno nije bilo potrebe. Bilo je na nekim parcelama, ali nismo hteli da radimo, zato što je to bilo mizerno nekih možda do 20-30 hektara. I ostali smo tako da riskiramo da vidimo šta će biti i na kraju se to pokazalo. Je se odrazilo na prinos? Ne. Ne? Ne. Dakle, vaše iskustva su takva? Naše iskustva su takva, ali vidjet ćemo kad bude idealna godina, kad bude i kiše i toplog vremena, da pšenica može da gura normalno, da ide nekim svojim normalnim tokom. Pa, što kažem, možda se vratimo da isto ko što smo i ranije godina radili isto. A kakav je bio kvalitet hlebnog zrna kod vas konkretno? Kvalitet hlebnog zrna je bio isto jako šaren. Recimo, gde smo imali celulu, konkretno da kažem za celulu, smo imali u Ogaru, tamo bliže Savi, smo imali 7 tona i 300 kg po hektaru, imali smo 9,7 protein, imali smo hektolitar od 76 i gluten smo imali negde oko 19. A opet isto tu celulu smo imali ovamo bliže Pećincima, u Prhovu, smo imali protein 13,7, imali smo hektolitar 83,4 i imali smo gluten 24. Svuda smo radili isto seme, isto đubrenje, radili smo u jesen tanjiranje 3,16-ice, u proleće smo išli amosulfa, nismo mogli da nabavimo ureju, nikakvu zaštitu nismo radili, ajde sem, da kažem, ovih herbicida, tako da... I pokazalo se kao dobro? Da, jednostavno gde mu kiša padne, pala je, gde ne padne, može da radimo šta god hoćemo, jednostavno protiv prirode ne može.
Miloše, čuvena dilema, prodati ili ne? Kažu da postoji neko staro pravilo, trećinu treba prodati odmah posle žetve, trećinu do nove godine, a sa preostalom trećinom roda sačekati neko bolje vreme. Šta kažu vaše iskustva s obzirom da je to vrlo nezgodno pitanje? Meni se čini iz godine u godinu sve nezgodnije. Kao da sam nekad znao bolje da procenim. Trenutno mislim da ako se ovi investicioni fondovi povuku do kraja, mi smo imali jedan balon u periodu COVID-a. Evidentno je da se potrošnja nije povećala. Znači, mi smo stvorili velike zalihe pšenice. Ne samo mi kao Srbija, nego generalno. Znači, da mislim da je to osnovni problem na našem tržištu i osnovni problem što su trenutno silosi puni kukuruz će biti izuzetno rodan. Mislim da ćemo imati problemi sa skladištenjem. Generalno gledano, ova cena ne može da nas zadovolji, može samo da nam pokrije troškove. Moje viđenje i mišljenje, ja se nadam pred novu godinu da ćemo imati neki rast. Do tad mislim da će to biti vrlo malo, vrlo slaba pomiranje. Jer na tržištu isto tako vidim da se slabo trguje. Arsene, isto pitanje. Pa, primorani smo da čuva. Ko može, primorani da čuva, jer ova cena je, čak i pored ovih rezultata koji su solidni i odlični na našim gazdinstvima, apsolutno je na ivici rentabilnosti. A napomenuo bih da ovi prinosi apsolutno nisu pravila u Srbiji, već retko, znači ljudi imaju mnogo lošije prinose sa visokim ulozima i bi definitivno će biti u minusu. Tako da je situacija Zadružni savez je, izvinjavam se što vam upadam u reč, ali Zadružni savez je radio kalkulaciju pred samu žetvu i oni su rekli da na prosečnom prinosu od 5,5 tona, tako su ga prognozirali u tom trenutku, što mislim da je otprilike negdje realno, uzimajući obzir celu Vojvodinu, da je potrebna cena od 29,6 dinara po kilogramu da se pokriju troškovi proizvodnje. Tako, ako su uredna prava kalkulacija kako to radi Zadružni savez Vojvodine, znači da se ne lažu proizvođači, već svi troškovi da se uzmu obzir. Negde oko 170.000 po hektaru, mislim tako da su troškovi. To su troškovi. Tako da je ko može treba da čuva. Nisam ja neki optimista. Mada su bile neke informacije, znači da Ukrajina, koja je nama glavni konkurent, da neće imati posle 1. jula pšenice za izvoz, da je Rusija u problemu. Da... Sad, to je sve pitanje. Ja uvek kažem, to je rat informacija i prosto mi kao proizvođači smo tu sluđeni. Nikad ne znate šta je prava istina, niti znate da procenite šta će biti. Tako da je sve jedino što možete da čekate. Prošle godine nije dala neki efekat kada se čekala cena pšenice. Ona je nešto išla gore, padala, ali slab efekat. A kakva je bila ova, da kažemo, proizvodna godina kada analiziramo sad, kad sagledamo sve u proizvodnji pšenice, dakle od setve do završene žetve i skladištenja, kakva je bila proizvodna godina? Poprilično izazovna. Poprilično loše je krenulo proleće. Na kraju se to solidno i završilo, ali je bila teška godina za ozime kulture, tako da je bilo za očekivati da bude podbačaj. A što se tiče, recimo, kukuruza i soje trenutno, to je stanje izuzetno. Ali to još nije gotova priča. Ljudi sad već prave neke projekcije, bit će roda. To se ne zna. Tek je kraj juna, tu je jul, avgust i tu može da nastane problem, pogotovo kod soje. Znači, kada dođu oni topli vetrovi u avgustu, može da se izgubi sav rod. Tako da za bilo kakve projekcije, mislim da je tu jako rano. Miloše, isto pitanje. Dakle, kakvu cenu vi očekujete i kakva bi cena bila realna u ovom trenutku, uzevši obzir sve okolnosti? Za pšenicu, konkretno. Želje su jedno, realnost je drugo. Moja želja je samo da krene izvoz u što veće meri. Na našem lokalitetu imamo samo da se nadovežem na Arsena. I na našim parcelama sejemo ranije FAO grupe. Kukuruz je već, ali 30% je nalio zrno. Klip je već formirao svoj oblik. Tako da sam ja gotovo siguran. Sljedeća nedelja ćemo imati sa nekih 22-3 stepena, sredu, četvrtak. Pogoda je ovo, hladno vrijeme. Tako da mislim da će kukuruza definitivno kod nas biti. Ja imam svoju kalkulaciju. Što se tiče čuvanja pšenice, i mi čuvamo apsolutno svu količinu. Samo je pitanje momenat prodaje i u tom piku pogoditi momenat prodaje. A što se tiče godine za nama, glodari... Bilo je dobro, pošto je vegetacija bila neprestana od same setve. Imali smo vlažnu jesen. Nikla je pšenica izuzetno razbokorila se u ranu jesen. Ušla je jako dobro pripremljena. Onda su nam glodari napravili haos. U velikoj meri se pšenica oporavila. Nama je falila samo kiša u maju i imali bi rekordne prinose.
to je neki moj zaključak godine za nama. Kiša u maju očigledno pala u Sremu, ali tako, Marko? Pa, ne u celom delu Srema. Ne u celom delu Srema. Vi u Rivici ste dobili lepu kišu. Mi jesmo, slažem se. Slažem se. A kako je po tebi bila ova proizvodna godina? Dakle, da li je i na vašim parcelama bilo problema sa glodarima kao i svuda? Pa, naravno da jeste kao i svuda. Mada, opet, Srem je, opet kažem, te niže zemlje gde su podvodne, miševi nisu tu hteli da idu zbog velike vlage, išli su opet na više terene. Da, na prvu i drugu klasu zemlje koje svi želimo da radimo prvu i drugu klasu. Ta prva i druga klasa ove godine je prošla jako loše što se tiče i glodara i suše i svega. A kasnije, dakle, da li je bilo, evo, konkretno u žetvi sada, da li ste primetili da još uvek glodara ima u ataru? Da, počeli su tu recimo gde su te niže zemlje, sad su počeli da kažem da seku, da pasu, da seku stabljike i da navlačuju rupe. Imali smo problema recimo gore taj deo Inđija, ona je imala jesenas problem sa glodarima, međutim sad nije bilo problema. Kad smo radili ovaj drugi deo atara gde je tamo dole naš Srem, smo imali problem sa mišinjacima. Ideš i samo pokupiš mišinjak pun vlatova i zrna. Dakle, to je u suštini problem koji nije rešen, ili tako? Nije rešen. Šta raditi u tom slučaju? Da li, na koji način? Da li treba obilaziti parcele, pogotovo pod sojom? Da li je to možda sada alarmantna situacija ili ipak treba nekako uzeti? Pa, mi kod nas dole ne uspeva soja nikako. Niko ne seje soju. Nešto je to ako se je nešto mizano jutro dva za sebe. Što se tiče glodara, treba čekati jesen, dobru zimu, kiše i oni će se istrebiti magla. Ok, trovanje miševa i to sve, ali nije bez... Mislim, većina paora to ne radi na adekvatan način i ne znam stvarno šta bih rekao sa tebi. A u kakvom su stanju ostali usevi kod vas? Evo, suncokret, kukuruz, trenutno? Trenutno, hvala Bogu, su jako dobri. Dobili su kišu, dobijaju i kišu i dalje konstantno, tako da ovih dani su zahladnili, isto jako pogode i kukuruzu i suncokretu. Tako da su mi veoma zadovoljni i očekujemo stvarno dobar prinos. Dakle, konstatovali smo da manje više svuda ovi jari usevi su na teritoriji cijele Vojvodine u dobrom stanju. Arsene, za sam kraj ovog našeg razgovora, kakav je tvoj utisak s obzirom da imali smo žetva pšenice gotova? Da li će, ja mislim, nikad ranije nije bila žetva pšenice nego li ove godine, da li će i ostale kulture poraniti sa žetvom? Pa mislim da će se žetva pomeriti, kako je kažem, već u avgust možda. Pa ne verujem. Mislim, zavisi opet od avgusta. Ako tu ulete neki tropski talas preko 50 stepeni, sigurno da će ubrzati zrenje i tako dalje. A ako ostane ovim tempom, znači klima umerena sa dosta padavina, ove žetva neće poraniti. I može se onda očekivati i dobar rod. Miloše, za tebe isto pitanje. Na našem terenu. Na našem terenu. Ja se samo pribojavam bolesti u suncokretu trenutno. Suncokret 5. do 10. avgust, rane setve, a kukuruz 25. avgust će kod nas biti početak. Dakle, pomerit će se svakako? Pa kod nas je to tako i generalno, kažem, pošto sejemo ranije pao grupe zbog nedostatka padavine na našem terenu. Kod nas je to u 10 dana, znači prošle godine smo počeli nekog 18. augusta ove godine, s obzirom da je suncokret već do pola nalio. Ja cenim između 5. i 10. augusta da ćemo sigurno biti u parceli. Gospodo, hvala vam puno što ste bili gosti emisije Brazde i što ste svoje iskustvo podelili sa svim našim gledalcima i sa našim poljoprivrednicima. Hvala vam na pozivu. Hvala vam. Eto, moji gosti bili su Marko Đurđević iz Pećinaca, Miloš Petrović iz Sente i Arsen Gradinac iz Srbobrana, a mi nastavljamo dalje. Sve više ljudi u šumadijskim pomoravskim selima na svojim gazdinstvima drže našu autohtonu rasu svinja moravke. Moravke su specifične po tome što se drže na otvorenom, lakše su zbog toga za održavanje, kako kaže naša dopisnica, a pošto je njihova ishrana raznovrsnija i samo meso i mast moravke je dosta kvalitetnije, pa samim tim je i njihova cena na tržištu bolja.
Saša Radisavljević u selu Crnče kod Jagodine već 8 godina uspešno drži na svom imanju moravke. Sve je počelo tako što je Saša hteo da drži moravke za potrebe svoje porodice. Međutim, ljudi u okolini su krenuli da se interesuju za samu proizvodnju, pa je i naš domaćin polako proširio broj grla i ogradio imanje tako da se one slobodno napolju kreću i jedu sve što je iz prirode. Bitno je zbog kvaliteta mesa, zbog te njihove ishrane koje unose prilikom rivanja puževa, gliste, vataju, jedu, travu, pasu, sve to utiče na kvalitet mesa. Ovo se pokazalo tako dobro da su krenuli prasići, da idu lepo, da pečenje je izvrsno od njih i da to počela velika potražnja, ja sam to posle proširio. Pa smo išli negde do 80 komada, u jedno vreme smo imali negde oko 30-40 krmača, pa se prodavalo, pa se one prase i tako sve. Došli smo sad, evo trenutno, na farmi ima negde oko 80 komada, 80 i nešto. Mogu da kažem da to mnogo dobro počelo da ide i da su mnogo se ljudi, u početku se slabo javljali, sad su se počeli javljaju mnogo ljudi, mnogo traže. Recimo, javio se čovjek koji traži 50-60 nazimica da uzne negde za Vojvodinu da pusti čovjek ili ima veliki prostor. Sada je ima subvencija 18.000 plus 12, 30.000 po grlu. To je super, mislim, mnogo dobra cena i s tim može da se isplati, da se radi i da se čuva. Samo je bitno da genetika bude dobra. Ipak Saša ističe da je potrebno imati i sopstvenu proizvodnju hrane za moravke. Žitarice poput ječma, kukuruza i soje su osnovne, a najviše su potrebne u ishrani prasića kako bi oni dostigli dobru kilažu. I najisplativije ko radi poljoprivredu da to može da čuva. Inače, ko kupuje sve tu hranu, kažu oni sada jeftina hrana. Pa ona jeste jeftina, ali kad sve stavite na olovku, kad sad treba da ti kupiš tu hranu i da nahraniš tog tovljenika, da bi on bio 100 kila, on treba da pojede 400 kila hrane, to je već 20.000, 20 i nešto hiljada, prase košta 100 evra, to je 30, a ono košta 30.000, recimo da 300 dinara kilo, da ga prodaš kao tovljenika, 30.000 za 100 kila. I onda gde je tu računica, gde si ti radio, šta si radio, onda si džabe radio. A meni to preko hrane, ja radim poljoprivredu i ovako sa mlađim sinom, pošto radim u ti 20 hektara zemlju, tu ima i deteline, i suncokreta, i kukuruza, i soje, svega pomalo, i tako da to nalazimo se tu i imamo za sad, je dobro. Može da se zaradi, može da se priušti da odemo i na more, i da odemo i na planinu da se odmorimo. Moravke imaju bolju tržišnu cenu od običnih svinja. Ipak ako krenete u preradu mesa, možete udvostručiti prodajnu cenu po grlu, pa zbog toga Saša pravi i suhomesnate proizvode poput pršuta, slanine, kobasica i pečenica. A tu je i mast koja se takođe dobro prodaje. Prodaju se skuplje. Nazimica ide do 48.000, ide i do 50 i nešto hiljada, zavisi da li je suprasna, nesuprasna. Tovljenici idu do 350 dinara, žive vage, sad kroz meso to malo izađe skuplje ili je meso skuplje kad zakolješ tovljenika, malte ne, tovljenik izađe negde oko 60-70 hiljada kad ga prodaš, mnogo bolje nego da si uzao 35 hiljada za njega, kroz meso, kroz, ali pošto mi sad trenutno radimo samo za nas i za naše poznanike i prijatelje, imamo tu do tonu mesa koje možemo da prodamo na gazdinstvu. To je, ta priča je zaokružena, zaokružili smo je od njive malte ne do trpeze. Najviše potražnje za prerađenim proizvodima ima u velikim gradovima, a dobro ide i prodaja moravki, jer se sve više ljudi interesuje za njihovo držanje. Pored kvalitetnog mesa i masti koje moravke daju, one su i lakše za održavanje od većine životinja, jer vole da su na polju, samo im je potreban prostor, voda i blato koje obožavaju. U Deronjama na parceli mladog poljoprivrednika Save Kompalića održan je Dan polja lubenica. Bila je to prilika da se svi posetioci upoznaju sa savremenim trendovima u toj proizvodnji, kao i da saznaju kako se mogu ostvariti vrhunski prinosi po hektaru. Događaj je okupio veliki broj poljoprivrednika iz cele Vojvodine. Evo kako je to izgledalo na Vidovdan u ataru Deronja.
Ove godine berba lubenice je prilično poranila, te se već u junu svi putnici koji prolaze kroz Deronje mogu uveriti u slast i kvalitet. Na danima polja domaćina Save Kompalića okupili su se proizvođači, stručnjaci i predstavnici poljoprivrednih kompanija kako bi ukazali na značaj edukacije i zaštite bostana i kako bi još jednom apostrofirali važnost savremene mehanizacije za postizanje vrhunskih prinosa. 7-8 hektara je sad trenutno na nivou, ali u Deronjama ima oko 250-300 jutara i bukvalno svaka druga treća kuća radi lubenice, ali mi je 7-8 hektara. I kako je to proizvodnja? Proizvodnja je iz rasada, kalemljena proizvodnja, sve, znači mi smo proizveli rasad. Ova parcela je sva iz kalemljenog rasada, znači imamo u etapama od rani, srednji do kasni, znači bukvalno smo pokrili sva tri celu sezonu, od početka pa do kraja, bukvalno do septembra će imati lubenica. Imamo nešto besemeni lubenica, imamo mini lubenica, naravno pratimo tržište, pratimo to šta nam tržište zahteva i tu gde nađemo neku računicu. Kada kažete tržište, da li imate, da kažemo, siguran plasman svoje robe? Ja, hvala Bogu, imam siguran plasman. Napravio sam, imam ugovor sa nekim našim trgovinskim lancima, tako da sam s te strane siguran. Što se tiče cene, na početku samom cena je dobra, ali sad je trenutno, mislim, zna se, kad dođe špic ide stagnacija cene, tako da, ali očekujemo da bude neki solidan prinos. Prinos da bude dobar, ali solidna cena da bude tu negde, bar da je, početak je bio 50 dinara na veliko, sad je 40, tako vidjet ćemo kako će se dalje stvari kotirati. Što se tiče poznavanja lubenice, pa 18 godina se time bavimo, suprug i ja, zajedno sa decom. U današnje vreme odabrati dobru lubenicu nije lako. To što oni gledaju, što ja pročitam na internetu i tako, gledaju po peteljci, po ovome, po onome, da li je muška ili ženska lubenica, to za ovih 18 godina ja nisam ukapirala. Ako je neko ukapirao, ja nisam ukapirala. Tako da lubenica, što se tiče slatkosti, najbitnije je sunce. Proizvodnja kalemljene lubenice je jako teška. To mora da se prilagode uslovi u plasteniku. Što se tiče kalem, moraš da uskladiš nicanje tikve i lubenice i što se tiče samog primanja. Doduše, mi smo ove godine, Deronjčani su ove godine, ove zadnji su to usavršili, tako da i na ovim temperaturama čujem da se ljudima kalem dosta dobro prima u plastenicima, ali je problem nam sad na njivama nastaju ove bolesti, kiše, vetrovi. Cena je super krenula sa 60 dinara na veliko, to je za poljoprivrednika koji proizvodi lubenicu. Mi smo računali koliko nas izađe proizvodnja jedne lubenice i izračunali smo da to izađe neki minimum da mi moramo kao poljoprivrednik da dobijemo 35 dinara. Po kilogramu? Po kilogramu. 35 dinara, to je neki minimum koji mi moramo da dobijemo da bi mi bili zadovoljni, da bi mogli time dalje da nastavimo da se bavimo. A trenutna cena, koliko sam čula u Sremu, pošto naravno da tu ljudi kalkulišu, zovu ovamo, onamo, trenutna cena u Sremu je 25 dinara. To mi ovde sa kalemom ne možemo da se uklopimo. Oni tamo možda i mogu, pošto čujem, neki su počeli da kaleme, neki nisu, neki jesu. Mi ovde sa kalemom to ne možemo nikako da se uklopimo. Ti i ja možemo, Gorane, da donesemo pravu ocenu, obzirom da smo se bostanom bavili ja više od 50 godina, a ti sad već 30-35 u rivici. Možemo reći da se radi o jednom sjajnom usevu, izuzetnom oglednom polju, gde je stanje sada na Vidovdan izuzetno dobro sa aspekta razvijenosti vreža, broja formiranih plodova, stanja zrelosti, što je posebno važno u ovako teškoj godini koja je obilovala negativnim efektima abiotičkog stresa, izuzetnom zdravstvenom stanju. Ovo je jedan primer kako profesionalni proizvođači treba da odrade u najonim važnijim kritičnim tačkama, počev od izbora prethodnog useva preko pravovremene osnovne obrade, osnovnog đubrenja, predsetvenog đubrenja, zatim vremena setve za proizvodnju rasada, za redovnu proizvodnju i takozvano kalemljenog rasada, uz kvalitetnu prihranu fertigacijom i pravilnu zaštitu. Polje sve govori, a posle manifestacije sam siguran da će ove godine i degustacija pokazati da je sadržaj suve materije, odnosno šećera, izuzetno visoka obzirom na veliki broj sunčanih dana.
drago mi što tako da jedno danas parceli, a još mi je draže što možemo da vidimo svi mi ovde koliko je stočarstvo usko povezano sa, sa povrtarstvom, ratarstvom, vinogradarstvom, voćarstvom. Evo, ovo smo na parceli baš čovjeka koji se bavi lubenicama, a pored toga ima svoju farmu krava. Ne bi bile ovakve lubenice da nije dosta organskog stanja, da nije humus podinut na, na nivo, ja bih rekao, preko 5%. Što mogu da pokažemo i parcele, parcele pored. Znači, rekao bi da u ovom momentu vidimo koliko je srpsko stočarstvo bitno za opstanak za naš, naše majke, to jest naše zemlje, našeg najvažnijeg resursa, ali naše umorne majke. Ovo su male parcele i retke parcele koje mogu da se vide, jer znamo da je stočni fond smanjen, ali nadam se da će u nekom budućem vremenskom periodu stočni fond ići ka svom, nekom cilju i ka svom nekom povećanju zbog reforme subvencije, čiji smo očevici od prošle godine. Sama precizna poljoprivreda, ona je sada, to je koncept koji je već zaživeo u Srbiji i u Vojvodini. Ne zaostajemo za svetom uopšte i za Evropom kada je reč o samoj implementaciji tih tehnologija. Ono što ne možemo da utičemo, to su na, prinose koje smo već dostigli neki maksimum i na cene, ali ono što možemo i u čemu nam precizna poljoprivreda pomaže jeste ušteda u inputima samim, gde možemo da uz pomoć autopilot navigacija i, smanjimo sama preklapanja, da ne mašimo, da odnosno nemamo praznih prohoda, gde ćemo uštedeti u semenu, đubrivu, u samim herbicidima ili odnosno pesticidima i samim preparatima. Generalno u svetu smo sami svedoci prisustva velike globalizacije društvenih promjena, gde moramo ići u tok sa vremenom i sa samim tim navigacijnim sistemima koji su sve zastupljeniji na našim poljima, kako kod nas, tako i u svetu, ali naravno mi moramo ići u korak sa vremenom, koji su veoma bitni radi uštede vremena, radi uštede repromaterijala, kompletnih inputa koji su veoma skočili i imaju tendencijni porast u zadnje vreme, dok merkantila je u velikom padu i moramo da iskoristimo na pravi način da bude maksimalno efikasno ekonomski iskorišćeno na našim, možemo reći slobodno, skupim ulozima u tim parcelama. Znači kompletna, uz plus još nedostatak velike radne snage, gde su te precizne stvari veoma, veoma bitne, veoma iskorišćene i prave veoma veliku uštedu vremena, uštedu novca, što je veoma, veoma bitno u današnje vreme, ali i mi kao Udruženje poljoprivrednice nove generacije, kako je i kolega Sava i drugar i prijatelj i kolega iz udruženja, tu da ispratimo to sve i da napravimo jedan kontinuitet u toku i sezone i posle sezone, da to sve zaokružimo, da budemo spremni za neke novo nastale promene. Ovog puta smo se odlučili da prezentujemo dronove, jedan veliki dron T30 model, 30 litara zapremine, u aplikaciji, znači na Bostanu, na lubenicama, i eto, imali smo prilike to da vidimo. Ono što želimo posebno da istaknemo, to je da je upotreba dronova sve zastupljenija, znači u našim uslovima na tržištu Srbije. Generalno to je krenulo u Evropi i svetu malo ranije, polako dolazi kod nas i sad već možemo da se pohvalimo da imamo primjenu, znači u Vojvodini najviše. Ono što sam napomenuo i tokom prezentacija, ponavljam i sada, znači mi nikako ne kažemo da će dronovi da zamene upotrebu traktorskih prskalica, ovi koji do sada imamo, ali imaju drastično veliku i značajnu primjenu tamo gde nije moguće raditi sa traktorskim prskalicama. Primer radi, imali smo situacija da u proleće zna da se onako kiša, što mi kažemo, i da nemamo mogućnost da ulazimo sa traktorskom prskalicom na parcelu, previše je vlažno, ima vlage, temperatura je visoka, ima sunca, šta korovi rade? Korovi osvajaju tržište, što bi rekli. Probijaju se i guše našu soju, kukuruz, našu biljku. E, u tim uslovima je izuzetno važno koristiti i značajno i pogodno koristiti dronove. Pre svega, naravno da je važno zato što su ovde naši studenti, domaćin je baš završio naš fakultet i mi uvek gledamo da ispoštujemo naše studente i naravno posle diplomiranja, oni su uvek dobrodošli, uvek su deo nas. A izuzetno je važno spojiti teoriju i praksu, jer mi jesmo nešto što je praktična nauka i jeste, mi imamo knjige, ali posle knjiga svi idemo na njivu i zato smo i ovde i uvek smo tu da podržimo i ne samo poljoprivredu, nego generalno sve što se tiče struke, sve što se tiče mladih ljudi, sve gde mi možemo u ostalom da upoznamo i privredu sa našim fakultetom, da spojimo firme, da spojimo poljoprivredne proizvođače, da spojimo studente, nauku, sve u jednom. Iza svakog uspeha stoji jedan dobar tim. Tako da rekla bih da smo Sava i ja ili
njegovo gazdinstvo i Syngenta kompanija, jedan dobar i uigran tim dugogodišnje, zasnovan na dugogodišnjoj međusobnoj saradnji, tako da sve ono što smo uspjeli, zapravo smo uspjeli zajedno. Da bi se poštovala struka, mora da postoji neko sa one strane ko će to da čuje i ko će to da primeni. S naše strane uvek postoje sugestije kada šta primeniti, u kojoj meri, da se ispoštuju karence, ono što je posebno važno, kako za plasman, tako za ličnu negde upotrebu, na kraju krajeva i ovo što stoji iza nas, jedu naša deca, što bismo rekli. Tako da, da bi se to, da kažem, odradilo i odnegovalo ovakav jedan usev, kao što je iza nas do kraja, mora da neko da sluša od samog početka. Tako da, Sava i ja godinama sarađujemo, međusobno se potpomažemo i informacijom, i, da kažem, i logistički, i oko snabdevanja, i preparatima, i dogovorom u kom momentu ćemo šta da primenimo, tako da ne samo u pogledu sprovođenja samog ogleda, nego u pogledu sprovođenja cele njegove proizvodnje. Sava i ja smo stalno u dosluhu i dogovoru, pa na kraju iza nas ovako polje, kako vidite, tako su na kraju krajeva i sve savine njive. Dakle, ispoštovane su sve karence, preparati su primenjeni u pravom momentu, dogovoren, odnosno u propisanim dozama, uz neki dogovor da se to odradi tada kada je biljkama zapravo najpotrebnije. Godina sama po sebi izazovna, kao i svaka druga na svoj način, jel? I naravno, i ne postoji nikakav kruti kliše kako se sprovodi zaštita bilja, nego je stvarno negde zasnovano sve na poštovanju doza, poštovanju momenta primene i osluškujući, odnosno posmatrajući biljke koje treba da odnegujemo od onog semena koje postavljamo u zemlju na početku, negde marta, jeli, kada se zasniva usev do samog kraja, evo da kažem, bukvalno do danas, jer iza ovog našeg dana polja počinje i seča lubenica baš na ovoj parceli. To je traktor koji smo predstavili na Uskom sajmu u maju. To je traktor na platformi poznate stare 820-ke, njegova oznaka 82.3, odnosno 820 Belarus, vidjet ćete ga ovde, već pokušavamo, nekoliko prezentacija smo imali, pokušavamo sami sebi da dokažemo njegov kvalitet, da se mi prvo uverimo, da bi mogli kasnije uveriti u kupce, u isto to. Tako da, to je traktor koji posjeduje reverzer, malo modernijeg, dinamičnijeg izgleda, posjeduje klimu, posjeduje gramer sedišta, eurokačenje, i to je onako, ajde da kažemo, pokušavamo da pratimo neke trendove sa samim tim opcijama i modelom koji smo pokušavamo prezentovati. Ono što takođe važno jeste naglasiti da vi već duži period unazad radite, da kažemo, zamenu staro za novo, što znači da poljoprivredni proizvođači svoj traktor mogu da zamene za noviju, naravno uz doplatu. Kako se ta akcija pokazala i koliko je to važno za poljoprivredne proizvođače u ovom trenutku, s obzirom da cene žitarica baš nisu išle na ruku u našim proizvođačima? Pa tako je, pokušavamo kroz tu akciju približiti naše novije modele našim kupcima. Znamo da nije jednostavno izvojiti neku veću svotu novca odjednom, pa onda kroz tu akciju realno procenimo te traktore koji ljudi nude. Tako da ja mislim da smo prošle godine neki 70-ak traktora kroz tu akciju sproveli. Naš domaćin ističe da najveći problem nije ni plasman, ni cena, već pronalazak adekvatne radne snage, jer i lubenice nemoguće brati mašinski. Sve što vam je potrebno za ovaj posao jeste veština prepoznavanja zrelih lubenica, brza ruka i dobra fizička kondicija. Poštovani gledalci i uvaženi poljoprivrednici, to bi bilo sve što je ekipa poljoprivredne redakcije pripremila za ovo izdanje emisije Brazde. Već od sutra u Agraru vas informišemo kroz naš Agrodnevnik, a naredne nedelje na programu je Agro Mozaik. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana uz naš program.